počinje tema jutra Novog dana. Protest protiv mera za suzbijanje COVID-19, koji je u sredu na ulicama Ljubljane prerastao u nasilne demonstracije uz oštru reakciju policije. Ustoličenje mitropolita Joanikija na Cetinju uz proteste Kamenice, Suzavac i Pucnje. Pominjanje unutrašnjih i spoljnih neprijatelja, što od strane političara, što na naslovnicama tabloida. Sve učestalija atmosfera na ivici međudržavnih ili građanskih sukoba. Kriza, reč koja se odomaćila. Ko proizvodi krize u regionu i zašto? To je naša tema u kojoj govore Biljana Stepanović, urednica Nove ekonomije koja je sa nama u studiju i antropološkinja Svetlana Slapšak koja nam se javlja iz Ljubljane. Hvala vam što govorite za Novi dan. Ovo će biti pitanje za obe, ali i gospođo Slapšak, evo vi na početku. Kakav je vaš utisak? Iza svake krize u poslednjih nekoliko godina provlačilo se to pitanje da li je ovo namerno izazvano, da bi se skrenula pažnja sa nečeg drugog. S pravom postavljeno pitanje ili paranoja? Dobro jutro. U ovom slučaju je gotovo sigurno reč o delom nameštenom događaju. Bio je protest koji je organizovala jedna uglavnom nepoznata partija iz Kranja, čiji je vođa Zoran Stevanović, i za vreme događaja, negde posle 2 sata, pojavili su se ljudi koje su svi prepoznali kao bukače i batinaše. To su s jedne strane navijači, zeleni zmajevi, Green Dragons, a sa druge strane i nešto što se zove žuti prsluci, to je zapravo para organizacija, fake organizacija, koja skriva neke od neonacista. Bilo je dakle očigledno da će doći do tuče, i došlo je do tuče i do nasilja, i to je bilo organizovano jer je prva izjava ministra za unutarnje poslove bila da optuži Levicu, koja uopšte nije bila niti organizator, niti je sudjelovala u tim demonstracijama, premda su naravno neki pojedinci išli da se bune. Dakle, bila je mešavina, i to je eksplozivna mešavina ljudi koji su prvi dan važenja mera koje su potpuno neprihvatljive za većinu stanovništva u vezi sa COVID-om, i ljudi koji su bili organizovani da od toga naprave skandal, tuču, nasilje, da bi to moglo da se prebaci na političke protivnike. I to je ukratko ono što se desilo u Ljubljani. Bilo je veoma neprijatno, ja živim u samom centru, 2 koraka od parlamenta, i 4 sata nismo mogli da razgovaramo u kući zato što je helikopter sve vreme lebdao i brundao nama iznad glava. Pucalo se, čuli su se pucnjevi, bilo je suzavca, upotrebljen je vodeni top, neki policajac je direktno u lice poznatom fotografu Tonetu Stojku sipao suzavac. Dakle, bilo je neprijatno i nasilno i nastavilo se sve do negde 10, pola 11. Zašto se, zbog čega se sve to odigralo baš po tom scenariju, o tome ćemo u nastavku, a Biljana, vas bih također da pitam, dakle, koji god događaj ovakvog tipa da se dogodi, evo u Srbiji konkretno, uvek to pitanje šta je iza ovoga, zašto baš sada? Kakav je vaš stav? Da li je s pravom postavljeno pitanje ili smo paranoični? Pa ja se sećam prošlogodišnjih protesta, to je nešto drugačije nego u Sloveniji. Prosto ja ne mogu tu da povučem paralelu. Drugačija je situacija i Slovenija je u Evropskoj uniji, znatno viši standard. Janez Janša nema apsolutnu vlast kakvu ima Aleksandar Vučić i ne vidim da su tamo tolike tenzije. Gospođa Slapčak može da me ispravi, to bolje zna nego što su u Srbiji. Znači, prošle godine kad su prošlog leta izbile demonstracije u Srbiji, mi smo bili svedoci šta se desilo. Ljudi su izašli na ulice zaista mirno. Međutim, ja sam bila i zajedno sa mojom decom sam bila tamo i odjednom su se pojavili neki, jel da, momci koje smo mogli da prepoznamo jer su svi bili otprilike slično obučeni i slično izgledali, i odjednom su oni kao nešto napali policiju iz čista mira, onda su oni i policija zajedno napali demonstrante i potpuno je bilo jasno da je tada režim bio u panici, jer takva stvar uvek je okidač nešto, a onda ne znate u šta će to da se pretvori. Znamo i one snimke batinanja ljudi, N1 je pušao što to toliko puta. I meni se čini da je vlast u Srbiji tada izvukla pouku, i evo mi gledamo, gospodin Ivanuša, predstavnik Svetske zdravstvene organizacije, kaže da je Srbija prva po zaražavanju, mi nemamo nikakve mere. Ja mislim da je vlast izvukla pouku i da uopšte ne želi više ili ne sme šta god da donosi ni mere protiv korone u strahu od tih protesta, jer su potpuno svesni koliko je atmosfera naelektrisana,
koliko su ljudi nezadovoljni svim i svačim i koliko oni sebi ne smiju da dozvole luksuz novih protesta. A da li i vi, pratila sam vaš Twitter nalog u tom periodu kada su se dešavali ti protesti, da li je vama odmah prvog dana bilo jasno šta se dešava? Dakle, podsjetit ću, sve se nekako promenilo i taj protest je dobio drugačiji ton onog trenutka kad je Srđan Nogo ušao u parlament sa grupom ljudi. Onda smo svi imali priliku, zahvaljujući kameri N1 između ostalog, da vidimo šta se dešava u tom parlamentu, kakva je reakcija policije, kakva je reakcija ljudi koji su ušli. Je li vam u tom trenutku postalo sumnjivo šta se ovde dešava? Ja moram da kažem da ja sam dosta skeptična kad god se pojavi Srđan Nogo šta će tu da se dešava, ali ne bi se njime bavila. Bila sam prisutna bukvalno sve vreme i prvo je to bilo mirno. Čak je moj sin prvog dana prokomentarisao dokle god ljudi šetaju bebe i kučiće, ta stvar je onako mirna i benigna. Međutim, odjednom su se neki ljudi stuštili, odjednom su kao napali policiju, odjednom sam se ja u ovim mojim godinama ponovo, imala sam flashbackove na 90. morala da trčim preko Tašmajdanskog parka jer su nas jurili konjanici kao u film da sam upala i onda sam rešila neću, trčim šta mi Bog da, neću, to je ponižavajuće. Onda smo gledali snimke što ja lično nisam gledala, snimke smo gledali kako neki ljudi koji nisu u uniformama tuku neke druge ljude na klupi, ovi se čak ni ne brane. Znači, odjednom se radikalizovali, ali ja mislim da je i to bio rezultat panike jer se ovde inače državna politika vodi, kako je neko rekao, ne znam ko da ga citiram, na nervnoj bazi. Tako da to je bilo jasno da su neki ljudi dovedeni i dobili naredbu da napadnu prvo policiju, pa onda ljude koji su tu sedeli, onda su ljudi kretali između sebe da govore da sednemo, kao da smo mirni, protiv čega sam, ja neću sedim, da me neko tuče, moram da se branim. Ali okej, znači prosto mislim da je vlast tada izvukla pouku i da sada ozbiljno zazire od izbijanja nekog novog protesta, jer stvarno vi nikad ne znate na što će to da izađe. A da li primećujete, na primjer, na Twitteru kako kada god da se dešava neki protest ili kada god da neka tema dospe u žižu javnosti, postoji određeni broj ljudi koji, evo, moj je utisak s pravom, pitaju zašto ova tema baš sada i sa čega se ovde skreće pažnja u ovom trenutku? Znači, ja ne mogu više da podnesem to što ja gledam. Šta god da se desi, ljudi govore ovo se skreće pažnja sa nečeg drugog. Apsolutno ima toga. Vlast skreće pažnju sa svih svojih brljotina koje se pojavljuju na dnevnoj bazi, ubacujući nam neke bezveze priče. Ali mi znamo matricu koje su to priče. Ugrožen predsednik, neko hoće da ga ubije, opozicija, zamislite, čuda neviđenog, hoće vlast i napadaju mu porodicu. Znači, mi to imamo malo, pa te priče preko ovih tabloida pod kontrolom vlasti. Međutim, mi imamo silne afere koje stvarno izbijaju i nemaju završetak. Jednostavno, mi to zaboravimo. Šta je s tom Jovanjicom? Šta je s tim Krušikom? S kim je pričao naš predsednik od tih silnih ljudi koji su bili na merama? Šta je sa tim Belivukom koji je njega stvorio? Znači, tolike afere, neko oružje se pojavilo u Jajincima, onda govore da je to Vulin namestio, onda niko ne objašnjava ili jeste ili nije. Toliko afera vlast proizvodi sama i onda ih posle zatrpava nečim drugim da mi živimo u aferama, a naš se život odvija na drugoj strani, što se potpuno takođe time svesno ili nesvesno, a više svesno prikriva. Kako mi živimo, što je ovoliko zaraženih od korone, šta je s tom decom koje se školuju, što je umrlo 35.000 više ljudi sada nego uobičajeno. Znači, mogla bih 5 minuta da nabrajam. Gospođo Slapšak, profesor Marko Milosavljević je juče u Novom danu kod Nataše Miljković rekao da veruje da je na protestu u sredu u Ljubljani bilo ubačenih elemenata. To je nešto o čemu ste vi govorili i na početku, dakle, koji su izazvali nerede. Ali šta vi mislite, zašto bi slovenačkom premijeru odgovaralo, ako je to istina, da u ovom trenutku ima sukobe, dakle, ulične sukobe u ovom konkretnom momentu? Mislim da imamo tehničkih problema, da vas ne čujemo.
Vratit ćemo se razgovoru u studiju na trenutak. Naravno, nadam se da će gospođa Slapšak vrlo brzo biti sa nama da odgovori na ovo pitanje. Ono što sam ja pomenula i u najavi, kao još jednu od kriza, da li stvarno napravljenih, veštački izazvanih, dakle to je ono što se javnosti ovdje u Crnoj Gori pita. Na to pitanje nema nekog odgovora s dokazima, ali možemo da analiziramo situaciju. Ustoličenje mitropolita Joanikija na Cetinju, protesti protiv ustoličenja, reakcija zvaničnog Beograda na ta dešavanja, način na koji je on ustoličen, na kraju kako se sve to odvijalo u toku dana. To su, na primjer, događaji u vezi sa kojima je javnost, bar ovdje u Srbiji, bila prilično zbunjena. Zašto? Dakle, nije na koju stranu da stanete, kome da držite stranu, ko je u pravu, ko nije u pravu, kakav ste vi utisak imali taj dan, te nedelje, a i subote, tog cijelog vikenda dok se sve to dešavalo? Pa znate šta, ja ne mogu da kažem, nisam ja neki crkveni stručnjak, niti stručnjak za Joanikija, s moje tačke gledišta ne znam šta je bilo sporno da se Joanikije ustoliči na Cetinju, ali to je očigledno rezultat sukoba i podele u samoj Crnoj Gori. Ja sad, kako da vam kažem, ne znam koja je uloga ove vlasti naše u tome, ne mogu da znam, možda su nešto i pokušavali, ali to je za mene pre autohtoni sukob u samoj Crnoj Gori, to je veći problem Mila Đukanovića sa novom vlašću. Ono što jeste meni bilo indikativno kad je reč o ovim paradržavnim medijima koji, gle čuda, svi baš, im je takva uređivačka politika da istog dana objave svi jednu istu naslovnu stranu, znači pošto sam ja celog života u novinarstvu, ja znam da se to ne dešava, nego je neko poslao i naredio šta će da se objavi. Znači, do ustoličenja Krivokapić je bio najgori katastrofa, prosto se na taj način ne piše o čelnicima druge države, da bi odmah posle toga to nožem bilo presečeno, utihnulo i ništa. Hoću da kažem da ovde što se nas tiče, time se manipuliše. Ja inače mislim da su se mediji ovde previše time bavili i sami podizali i podgrevali tu atmosferu. I kako se desilo da je završeno ustoličenje, presečeno muk. Tako da, verujte, meni je ta stvar ostala nejasna, osim toga što je u Crnoj Gori, kažem, oni imaju svoj problem, šta je ko i zbog čega iz Srbije u toj stvari bušio, da to tako kažem. Nastavljamo priču o tome kome odgovaraju ili ko kreira krize u regionu ili ko njima manipuliše. Idemo do Ljubljane. Svetlana Slapšak, antropološkinja, je sa nama. Dakle, postavila sam vam pitanje, ali nažalost zbog tehničkih problema nismo uspjeli da čujem odgovor. Evo sada, dakle, zašto bi slovenačkom premijeru odgovaralo da u ovom trenutku ima sukobe na ulicama, ukoliko je tačno ono o čemu se spekuliše, a to je da je i ova kriza negde kreirana, to jest tok tih protesta da je na kraju bio vođen? Tok protesta nije u celini bio vođen, ali je protest koji je bio široko najavljen na Facebooku jednostavno iskorišćen za još jednu akciju u kojoj Janševa vlada mora da pokaže ko je pravi neprijatelj i da pravog neprijatelja u tom smislu potpuno delegitimiše. I to je naravno levica, to je nekoliko stranaka na levici. To su stalni neprijatelji i ministar unutrašnjih poslova je odmah tako i definisao stvari. U modi je trenutno izraz levi fašizam, to su levi fašisti. Dakle, levi fašisti su krivi za sve, pa i za ovu stvar. Na tom skupu gde je bilo skoro 10.000 ljudi, policija kaže da ih je bilo 8.000, bilo je ne samo pripadnika antivakserske linije, nego je bilo i ljudi koji su jednostavno ljuti na to što se događa, na mere koje su tog dana počele da važe. I onda konačno ova grupa koja je te demonstracije potpuno okrenula prema nasilništvu i batinanju i izazvala reakciju policije koja je bila u tom smislu naravno predviđena. Bilo je konja, bilo je pasa, bilo je svega svačega. A demonstracije su zaista počele sa dečijim kolicima i kucama koje su se šetale naokolo. To nije bio sastanak biciklista, to bi trebalo da bude danas, koji izgleda sasvim drugačije i organizatori tog pokreta, koji traje već, sad će ući u treću godinu, taj pokret uredno najavljuje svoje programe za taj dan, za petak, sad je već 74 petka kako se to odigrao i to je jedna potpuno drugačija stvar. To je urbani protest, ovaj je bio mešani, rekli bismo, gde su se umešali ti marginalci, navijači koji su predstavili glavnu snagu zapravo vlade. Zašto Janši to odgovara? Zato što drugog sadržaja nema.
on je već prepustio epidemiju u tom smislu da svako treba da brine za sebe, da je to individualna stvar. Sad je pojačao mere zato što se približava nešto što bi moglo da bude pad vlade, zato što se približavaju izbori konačno za dosta, nekoliko dugih meseci koje ćemo jedva izdržati. I konačno rasvetljilo mu se da takve demonstracije se događaju svuda, u Francuskoj, u Nemačkoj, na raznim mestima. Dakle, nema razloga da ne bi u Sloveniji bile. Razloga i tekako ima, ali problem je u tome što je u Sloveniji vakcinisanost neuporedivo manja nego u centru Evrope, u zapadnoj Evropi. Mi smo negdje na nivou Latvije, Bugarske i Rumunije. Jako mnogo ljudi ne veruje cepljenju, i, odnosno vakcinaciji. I tek sada, kad su uvedene te mere, počeli su da se stvaraju veliki redovi tamo gde se vakciniše i konačno je nekim ljudima došlo u glavu da je vakcinacija ipak najbolje sredstvo. To je, rekli bismo, potpuno sporedni proizvod. Ali Janšina politika u celini je takva. Napraviti što je moguće više skandala, napraviti što je moguće više afera i onda kada siđe sa vlasti prepustiti narodne vlade da se time bavi i iz opozicije, naravno, kritikovati sve to. Situacija u Sloveniji je veoma specifična zbog toga što je Janša u posljednjih 5 godina, uglavnom sa mađarskim novcem, napravio svoj medijski centar koji se sastoji od jedne televizije, jednog časopisa i nekih 19 radio stanica i još nekih portala. Dakle, neko jedro iz koga on stalno izvlači najstrašnije uvrede, pravu gebelsovsku propagandu, bez ostatka. I ta gebelsovska propaganda već 5 godina deluje. Ona nije naročito mnogo promenila situaciju, recimo, glasača ili njegovih pristalica, nije se mnogo povećao njihov broj, a reakcija na to kod mnogih ljudi je izrazito negativna. I jako mnogo ljudi ima jedan stav koji ja nimalo ne mogu da odobrim, a to je da se pravi ljudi da kažu pa ne možemo stalno zavlačiti glavu u kantu za đubre. Da, moramo. Nema druge. Tako da prisustvo tog medijskog centra i približavanje Orbanu je nešto što daje jako neprijatan utisak u Sloveniji. Juče je bila zajednička sednica vlade Mađarske i Slovenačke na sajmu u Celju, gde je Mađarska jedina strana predstavnica, to je zemljoradnički sajam. Dakle, takve stvari ne bi smele da se događaju, ali se događaju manje više svakodnevno i Orban nam iz Celja soli pamet o tome da Slovenija nema nikakve veze sa Balkanom jer je Balkan pravoslavni i slične gluposti. Dakle, nalazimo se u nekoj situaciji u kojoj čovek zaista sistematski pravi zlo da bi od tog zla kao kapitala živeo u narodnom periodu, izbornom periodu, u kojem sasvim sigurno nema šanse da dođe na vlast, premda će dobiti najviše glasova. To nema sumnje, nešto malo više glasova od ostalih, ali neće biti sposoban da napravi koaliciju. Sva nesreća koja se desila u Sloveniji u posljednje 2 godine jeste u tome što su neki partneri u parlamentu, neke partije su pristale na koaliciju sa Janšom, premda su pre toga govorili da nikad neće u koaliciju sa Janšom, i ta prodaja duša se lepo završila tako što imamo Janšu koji će naravno na kraju progutati sve te male partije, uništiti ih i ostaće sam na sceni, što je za njegov položaj politički možda i jedino mogućno. To je čovjek koji je na čelu svoje partije 30 godina, koga niko ne može da zameni, koji apsolutno ne podnosi nikakvu konkurenciju, nikakvo partnerstvo, zapravo ni nikakvu koaliciju, koji voli da vlada sami, koji sistematski bira najstrašnije primerke za vodeće političare. A kakav je odnos Janeza Janše, evo, na primjer, prema kritički nastrojenim medijima? Govorit ćemo u nastavku o tome i kakav je stav političkog vrha Srbije prema kritičkim nastrojenim medijima. Imali smo sada situaciju baš na dan kada su održani ovi protesti. Stigla je odluka Ustavnog suda u Sloveniji da se odbija žalba Janeza Janše na onu presudu za vređanje novinarki Radio Televizije Slovenije. Međutim, isto veče na Twitteru, posle kritike novinarke na reakciju policije, stigla je jedna nova osuda od strane slovenačkog premijera prema toj novinarki. Da, taj čovjek jednostavno ne može da se uzdrži. On je uglavnom na Twitteru i samo sipa uvrede i skoro psovke, zlobu, nekakav cinizam koji je potpuno nedopušten za premijera jedne države.
Taj proces sa novinarkama se vuče već 7 godina i odluke su uglavnom zavisile od toga kako je bilo sudsko veće, da li je bilo naklonjeno Janši ili njima. Konačno smo dobili jedno sudsko veće u kojem su žene uspjele da dobiju prevladu i da donesu odluku. Prethodno sudsko veće je donelo jednu potpuno smušenu i sumanutu odluku o tome da je njegova izjava da su novinarke prostitutke, da je to zapravo dokaz našeg liberalizma, tako reći našeg osjećaja za 18. vek i za libertinstvo i za slobode i tome slično. Dakle, konačno je ta stvar, nadamo se, uređena, ali on će ići dalje. On ima veoma jednostavan sistem u svim tim mnogim sudskim procesima u kojima je optužen. On ima advokate koji odugovlače dokle god se može, svim mogućim postupcima, tako da procesi traju beskonačno, ne bi li publika izgubila interes. Zatim ne prima poštu, to je poznato, jel? Ne prima nikakvu poštu, ne diže je, tako da ne može da primi sudske odluke i naravno svaki put kad je potrebno on ima državničke poslove i ne može da dođe na sud. Dakle, to su neki štosovi koji su manje više uobičajeni. Ono što danas izaziva veliku zabrinutost u Sloveniji jeste baš nedavno, pre 2 dana, otkriveno da je Janša godinama i godinama uživao na jahtama i u golf klubovima sa ljudima koji su ključni za uvoz medicinske opreme i koji su se jako lijepo okoristili time naknadno kad je došla epidemija. Dakle, to povezivanje je izrazito koruptivnog karaktera. U toj stvari nema nekih velikih sumnja, fotografije su tu i jedino je pitanje kako će to oceniti komisija za korupciju ili već neki drugi ili već neka druga pravna instanca. U svakom slučaju jasno je manje više to da taj lik koji sebe stvara kao skromnog građanina koji se eto penje na Triglav svaki put kad mu padne na pamet, naročito sa mađarskim delegacijama, dakle da taj čovjek zapravo samo radi za sebe, gomila novac, gomila privilegije, jer zna da će najveći deo toga, te ih mogućnosti izgubiti kada izgubi izbore. Odnosno, ne kada izgubi izbore, nego kada ne bude sposoban da sastavi vladu. Mi se još uvijek najlepše nadamo da on neće biti sposoban da napravi vladu, ali je pitanje zaista šta će se desiti sa svim tim malim, nesposobnim, već uveliko propalim strankama koje sada čine koaliciju i koliko će one biti prijemčive za novu prodaju, za novo trgovanje, novo cenkanje, tako da od toga sve zavisi i vrlo je žalosno kad u državi vidite da stvari zavise od 2 ili 3 savršeno korumpirana čoveka koji u parlamentu glasaju za neku stvar ili se jednostavno ne pojave na glasanju, a odnos u parlamentu je stalno između recimo 43 i 46 i nikako se ne može ustanoviti pobeda jedne strane. Hvala vam. Biljana, a kako vi vidite sve te krize? Da li su one prave? Da li su to stvarne krize? Da li stvarno mogu da dovedu do međudržavnih ili međugrađanskih sukoba unutar jedne države s obzirom na to kakve posljedice one mogu da imaju? Evo, sad je najaktuelnija kriza koja je danas na naslovnicama novina, poseta Mila Đukanovića Zagrebu i poruka koje stižu sa naslovnice, evo, na primjer, dnevnog lista Politika danas, kad smo listali štampu, pomenuli smo. Dakle, ministarka Zorana Mihajlović je ove nedelje u jednoj svojoj rečenici svaki napad na Aleksandra Vučića okarakterisala kao napad na državu Srbije. Ma dobro, to im je svakodnevna mantra. Svaki napad na Aleksandra Vučića je napad na državu i da li smo mi njega zaslužili. Ispad Jorgonke Tabaković koja se dosta, moram reći, dobro držala ovih godina. Međutim, eto, verovatno svako mora da iskaže svoju pravovernost. Ja u međudržavne sukobe uopšte ne verujem. To je, što se mene tiče, isključeno iz mnogo razloga. Kako da vam kažem, mora neko i da vam se odazove u taj sukob. To mora da bude ljudsko topovsko meso. Ne vidim nikakvu spremnost za tako nečim. Ali tenzije unutar Srbije su ozbiljne. Sve su ozbiljnije. Njih vlast podstiče i podhranjuje. I ja mislim da je sada zaista ono potpuno podeljeno po mom mišljenju na možda 3 dela, ali da kažemo na ljude koji još uvijek
uvek posle 10 godina zbog manipulacija medijskih nisu u stanju da razumeju šta se ovde dešava i to je ono Vučićevo tvrdo glasačko jezgro. Veliko je pitanje koliko ono iznosi, sigurno ne preko 50% kao što vlast tvrdi, u to sam ubeđena. Imate one koji su čvrsto protiv njega i oni se delom bune, a delom pokazuju svoje mišljenje bukvalno egzodusom iz Srbije. Sad više nema odliva mozgova u smislu obrazovanih fakultetski, sad odlaze svi, više ne, te ni majstore, ni medicinske sestre. I treću grupu čine oni koji, oportunisti koji sve shvataju, ali iz nekog razloga ćute. E, meni je najžalije, i to stalno govorim, zašto je među takvim ljudima ono što mi nazivamo eventualno intelektualnom elitom. To su ljudi koji bi morali da se pobune i da vide da se ova naša država Srbija uništava, devastira i da nećemo imati kome da je ostavimo. A zašto se sve te, da kažemo, dimne bombe ubacuju? Pa između ostalog, zbog toga da se ne vide i ne čuju i ne primete prave stvari. Ja vas zamajavam i ja, opet nam neko napada predsjednika, hoće da ga ubiju, čekaju da dobije srčani udar i takve gluposti. I, a ovamo, juče se Siniša Mali ponovo zadužio 1 milijardu evra na međunarodnom tržištu i još kaže imali smo hrabrosti da izađemo, pa nije išao na bitku na Neretvi, mislim, ne razumem. Onda nam objašnjava u predugačkom tekstu, te potrošit ćemo taj novac za, ne znam, prečišćavanje voda, zelene energije, te za gradnju metroa koji se gradi iz ničega u nigde, takođe u interesu vlasti, te na kraju za otplatu dugova, ali onih od pre 2012. Znači, potpuno se svaki trenutak koristi ili za propagandu, ili za zataškavanje nečeg drugog. Kako ljudi žive u Srbiji, mi slušamo nadrealne priče kako smo mi najbolji, kako su nam plate super, a onda se objašnjavamo da li minimalna plata može da bude 32.000 ili eventualno 35, pa nismo sigurni, što kažu Ana Brnabić i Aleksandar Vučić, ko već od njih, da li možemo da obećamo 35.000, pa ko može da živi od 300 evra? To govori žena koja živi luksuznu vili Jovanke Broz. Znači, potpuno nas zamajavaju tako tim nekim stvarima, a ne daju nam odgovore na prava pitanja. Srbija je siromašna, 40% ljudi ovde nema ni prosečnu tu platu koja takođe ono minimum minimuma. I sad mi se na to pecamo, stalno o tome pričamo, onda nam se ubacuju nove dimne bombe. Bukvalno se ova vlast ponaša prema građanima kao što se recimo mi ponašamo prema deci. Dete počne da plače za nešto, vi mu bacite zvečku, ono trči za zvečkom. Ali 10 godina je prošlo i ja mislim da nekako ljudi su već, oni koji mogu da se osveste, kojima to nije dosta, neće se osvestiti nikad. Ljudi su svesni da mi živimo najgore moguće, da ljudi umiru, da korona ovde hara, da se krizni štab ne sastaje, više ne smije se sastane krizni štab, oni više ne smiju da zatvore ni tri kafića, niti ih briga. Ovo što sam slušala od gospođe Slapšak, mislim, to je ta matrica. Svi autokratski režimi se očigledno ponašaju isto, prema istoj matrici, samo što je to ovde dovedeno do krajnosti. A s druge strane, dođe nam Angela Merkel pre nekoliko dana, ja sam imala toliki transfer neprijatnosti pred onom snishodljivošću predsednika naše države da sam bukvalno rekla sebi zašto ja ovo moram da gledam i promenila kanal. Hoću da kažem da se sve svelo na propagandu, sve se svelo na dimne zavese, na skretanje pažnje, dok se ovamo prave netransparentni direktni dogovori sa investitorima, dok nam se zagađuje životna sredina, dok mi ne znamo šta je vlast preuzela od obaveza, koliko košta kilometar autoputa, ne mogu da nabrojim sve, zašto nas ovoliko zadužuje, zašto je naš dug ovoliko porastao, zašto deli svima po 100 evra, pa 50, pa sad će 20. Fiskalni savjet se ubi govoreći da to ne sme da se radi, je to pogrešno, je to traćenje novca. E, mi ne govorimo o svim tim temama, mi govorimo o besmislicama, zato što smo na to skretani da ne bi mislili i govorili o ovim najvažnijim temama. Ja vam se zahvaljujem što ste bili danas gošće Novog dana. Zahvaljujem se i Svetlani Slapšak koja je za Novi dan govorila iz Ljubljane. Bila je ovo naša tema jutra. Pozivam vas da ostanete uz N1.